Tržište elektronske trgovine u Srbiji ubrzano napreduje, a procenjuje se da će do 2027. godine oko 4,5 miliona građana koristiti taj vid trgovine. Od 2016. do 2021. godine broj transakcija na internetu porastao je za oko 9 puta. U resornom ministarstvu kažu da su prošle godine detektovali 48.000 nelegalnih oglasnih poruka na elektronskim kanalima i da su u saradnji sa tužilaštvom i MUP-om oduzeli više od 800.000 komada nelegalne robe. Prošle godine u Srbiji je bilo 43 miliona realizovanih transakcija na internetu koje su vredele više od 80 milijardi dinara i 500 miliona evra. Sada kupci imaju mogućnost plaćanja karticama pri isporuci kod skoro svih kurirskih službi. Također primetan je povećan broj paketomata, tako da kupci samostalno mogu da preuzimaju pošiljke. I ono što je jako važno za male trgovce, imaju mogućnost prodaje preko dve velike marketplace platforme i na ovaj način su mnogo dostupniji kupci i mnogo konkurentnije tržište, rekla je Zorana Milidrag iz e-commerce asocijacije. Potrošačke organizacije apeluju da treba kupovati preko proverenih sajtova. U elektronskoj trgovini potrošač ima pravo da reklamira neispravnost u roku od 8 dana, da vrati robu ukoliko je nezadovoljan u roku od 14 dana, ne navodeći razloge zbog kojih vraća i da mu se vrati novac u roku od 14 dana. Ovim zakonom je obezbeđena bolja zaštita potrošača u odnosu na klasičnu trgovinu, napomenuo je Petar Bogosavljević iz Pokreta potrošača. Najveći broj korisnika, njih više od 70%, preko interneta kupuje odeću i sportske proizvode. Očekuje se da će ove godine elektronska trgovina zauzeti 23% ukupne trgovine u svetu.